Program Informacija, motivacija, znanje odgovara na društvene potrebe za povećanjem informisanosti mladih i upravo mlade stavlja u centar, pružajući im priliku da, baveći se temama koje ih interesuju, stičući nova iskustva, znanja i veštine, značajno naprede svoja znanja, kako doći do pravih informacija iz različitih oblasti i to na što bezbedniji način. Prioritet ovog projekta jeste doći do svakog mladog čovjeka i dati mu podršku, probuditi svijest o zdravim načinima života i stvaranje zdrave nacije. Evaluacijom nekada ovog projekta vidimo jedne lepe rezultate, vidimo jednu pozitivnu, znači negde energiju, pobuđenje svijesti i sigurni smo da će ovaj projekat dovesti do negde poboljšanja opšteg stanja kod mladih. Zadovoljni smo kako sve traje, veoma smo srećni kada idemo u škole, kada dođemo do mladih i vidimo negde povratnu reakciju zadovoljstva sa druge strane. Nastavit ćemo da se bavimo našom misijom, a to je znači zdrava nacija, zdravi mladi ljudi, definitivno na kome ova nacija i ostaje. Podršku projektu Informacija, motivacija, znanje pružio je i fakultet FIMEK. FIMEK kao jedna društveno odgovorna ustanova posvećuje veliku pažnju obrazovanju mladih, ne samo što se tiče akademskih studija, već gledamo da utičemo i na one mlade koji su trenutno u srednjoj školi i koji su, eto, ajde da kažemo, naša ciljna grupa. Želimo da ih motivišemo, naravno, da upišu fakultet. Pored toga, kroz ovaj projekat nastojimo da im skrenemo pažnju koje su sve to opasnosti koje vrebaju sa interneta i da im malo produbimo znanja koja se tiču bezbednosti na internetu. Prepoznavši značaj ovakvog vida obrazovanja, projektu Informacija, motivacija, znanje priključila se i Novosadska srednja škola MC Vision Akademija, koja je učestvovala u radionici posvećenoj bezbednosti u saobraćaju. Prepoznali smo da je važno da se što više informišu o tome kako da ostanu bezbedni u saobraćaju, a također ih podstičemo da učestvuju u što više interaktivnih radionica i da se što više uključe u neformalno obrazovanje, te tako nastojimo da im što češće organizujemo razne radionice i edukativne sadržaje ovde kod nas u školi. Projekat Informacija, motivacija, znanje realizuje se u okviru nacionalnog projekta Mladi su zakon Republičkog ministarstva za sport.